Da. Pa kaže, zatim treper, ne preobrativ, uzmem pero i papir, postanem pterodaktil. Neki mi zovu car, a neki Josip Broz, neki kažu da sam Isus Hristov, to je Josip skroz. Zlatni dodir, čarobni praktik, posipao izot, posi nisi... Josip Broz. Nije biti Josip Broz. Ko? Candy. Ko je to? Evo stik. Holy stick. Ček, to one arapske pare i to, jo, da, okej, dobro je. Od ovog trenutka i ti kreće da se pravi. Dokumentovano. Candy, moj čovjek Candy. Puštam te na isto mjesto, znači imaš to. Da. 2 put po 4. Drugi provociraju, zobuci imaju, džabe snimaju rap. Nikada lociraju, da naciljaju, zobu snimaju tek. Koliko to ima težine, a i artističkog momenta, a trenutno je, slušljivo je. Lešnjak. Medlib. Lješnjak najljepše. Baš me inspiriralo me da kad ga vidim da ću mu prići reći ajmo raditi nešto jer te neke nove stvari jednostavno inspiriraju mene da uopće radim dalje muziku. I digni sad još malo ovaj sad koji jer je ovo je full tih i bit će ravan, nema ono neke dinamike. Eto, Candy definitivno ono next level shit što se tiče svega. I sam pristup, dakle, koliko god ono njegov kontekst rima, ono, koliko god je ima težinu, ne govori gluposti, govori inteligentne stvari na inteligentan način, a opet slušljiv je, muzikalan je. Moje uho i dalje čuje muziku, ne? Kool-Aid, ono, šta reći čovjek, legenda balkanskog hip-hopa koji je radio većinu instrumentala za Trem 11. Zapravo sam se ja zaljubio tek na Shortyjevom, to je hip-hop. Tu mi je negde baš lud beat, sličan jako ima i na Timbetovom albumu. I mi smo se upoznali na premijeri u Beogradu filma Stani na put. Činilo mi se da sam ga prepoznao tamo u toj gomili ljudi, prišao sam njemu i rekao ajmo raditi. Gde kad mi je on rekao hoćemo složiti stvar, malo sam pišno u gaće, a tek onda kad smo kao dogovorili EP, album, šta god, to je meni bilo wow. Nakon toga smo se čuli, neki Skype session smo napravili. Reci mi samo šta ovo znači. Glühwein. Da. Kuhano vino. A. I često ga rade kuhano vino sa zadnjim kiselinom od vina, najgore vino. I onda bacaju šećer da prekriju kiselinu. Da. Ja sad njemu vrtim onako, random bitove, sve i svašta. I vidimo da se on nešto se zalijepio na te moje nekakve, te soulful, malo te neki new school beats, neki moment. Croatia. Rekao, gle, ovo meni zvuči ono da bi mogli album iz ovog napraviti, ovo ima cijelinu. Ovo što si ti izabrao, ove bitove, meni to zvuči barem kao EP. Ne, kao, brate, kao dogovorili smo se, kao pričali smo, radimo zajednički album, jako vrh. Sjećam se tog osmiha, kako ono, osmih iz nevjerice. Tipa ono, meni je omiljeni producent sa Balkana i kao moj omiljeni rap izvođač, kao na istom albumu za naš label. Pa, mogli bi. Kool-Aid se razboli 3 dana i ne može nigde da izađe. I onako gleda prelep dan, neki bio poslije december i non stop. Bili prelepi dani dok je on bio u krevetu. Tamo negdje oko Nove godine, kad sam bio u Beogradu, imao svirku, pa sam ostao tako malo 2 tjedna. Živio kod Candyja, doslovno živio kod Candyja ono tjedan dana u njegovom stanu. Kreće da radi beat, znaš, i on neki tužan, jako tužan beat. Čekaj, a bitan faktor što ga zaključu u gajbi, ono nije samo što je tužan beat. Da. I sad jako tužan beat i kaže, ne znaš kak se zove? I ja kako? Beograd kroz prozor. Jako tužna priča.
gostiju, tu je Nancy. Koji je dobar falsete. Da mu čuješ nek falš. Nena se fenomenalno uklopila na pesmu na koju je Candy zvao za Ambroziju, zašto oboje imaju tu istu alergiju. I baš se nekako osjeća ta prava emocija u toj pesmi kakva i treba da bude. Moj čovjek Kool-Aid na bitu! Izabrao sam Nenu za ovu pesmu zato što smo oboje alergični jebeno na polen i umirat ćemo narednih par meseci, ali zato posvećujemo ovu pesmu svima koji su isto alergični. Počeo da pijem ko smut, al ti si prava zmija. Ne nedostaješ mi, Ambrozija. Da je. Sky Vikler na onom zlu od stvari, kako on sam kaže. Candy, moram da primetim da ti je ovo pored Freemana jedini gost koji ti se ponavlja. Da, desilo se da je Vikler najfrekventniji sa svoje 2 gostovanja ukupno. Napadamo jebene pajace, upadamo, porušimo publiku, pa jebemo i mater, zato kupili su karte, ako niste znali, sada znate, posle zapalimo štale, zapalimo zgrade, napaljene, male, navarene, bale, navalene kare. Ne, strašan je album, jedva čekam to ću da slušam. Osim ono jedno. Koja? A ona o kiši. To ne voli o kiši. Neke od mojih stvari koje su favorit, definitivno Kaleidoskop, Uspeh, okej, dobro, ono zlo stvari sa Sky Viklerom. Kool-Aid je to je zver, to nije normalno. Da, stvarno jebe sa svim bitovima, i zamisli sad tu kombinaciju da imam Kool-Aida i Viklera, ja sam prezadovoljan. Ja sam presjećan što sam sa vama dvojicom tu radio. Mislim, sad si sam kuća jedan druga. U principu, da. To je takav intervju. Ali on je gat, aj zdravo. Ovo, to je zlodelo, tako treba se zove stvar. A ne rode. Ne. A ne Soriška. Izvinite, stvarno. 2016. na leto sam bio u Zagrebu na par dana i to je period kad svi Zagrebčani odu na more. To je, ima i u jedinoj pesmi, svi su ošli na more, stvarno je tako, prazan je grad i pogotovo je prelep taj Jarun, jezero koje je slično kao naša Ada, samo dosta čistije i moguće i veća. Gde stvarno nemaš malo ljudi, nemaš osjećaj, ne vidiš nikakav znak tehnologije, tako da može da je 64. može da je 2015. sve jedno je, kao neka slika pointilizma. Prelepo, stvarno, tu sam se nakupio toliko inspiracije da smo, kad smo došli kući, on je radio beat, ja sam pisao tekst, što mi se nikad ne dešava s beatmakerom, uglavnom sam pišem tekstove u sobi, treba mi svoj mir. I on je nešto ranije otišao da spava, kako inače ode, a ostavio me sa svojim folderima, sa bitovima. Čak neki iz 98. stari Trema Levan i tako dalje. I ja sam iskopao taj jedan bit gde su radili Kool-Aid sa Prikijem. Znaš kako, ja sam ti bio u Zagrebu u par navrata, po par godina, onda sam živio blizu Matka, takozvanog Kool-Aida, i onda smo se družili i nešto, došli smo na foru, nešto, da šaljemo te bitove kao tim strancima i to. Kao što sam ja, recimo, Srbin stranac. I Banu Priki, i onda smo iskoristili priliku da on dosnimi neke prateće vokale i to je baš ispalo gotivno. Neočekivani gost. Mekane reperske back vokale. Reperske. Mekani reperski back vokale, to je ona kategorija. I to veče sam bukvalno uz tekst toliko me emocija ponela jer je lična dosta stvar da sam pustio suzu bukvalno. Ne verujem da će publika to tako doživeti, ali meni je bila jako lična stvar. Za bekove, tepihe, sve te back vokale i ženski i muški zaduženi su Grga, Artur, on je član Aristokrata, uskoro ćete ga čuti na svojim solo stvarima. I Goga, ona je Gorica Šutić, ona mi je nekako legla, najviše mi je soul u tom trenutku bila da može da legne na te instrumentale. Obiše suze mama, ovo nije kraj, tvoje mami sad je bolje u raju. Obiše suze tata, ovo nije kraj. Goga i Artur su baš sastavni deo albuma.
što se tiče tih svih tepiha i svega, jer nisu samo bili vokali, već su sedeli i mozgali, znaš, kako će se sve te harmonije graditi, baš su onako upotpunili album da dobije tu neku dimenziju muzike još više. Uspeh, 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 uspeh. Jel taj ti najviše? Da odeš gore sad? Taj smo već pevali. Ali gore. Uspeh. Aj, probat ću. Da, probaj ga. Želim ljudima da to slušaju, da se možda malo maknu od te neke rutine na koje su navikli što se tiče zvuka ponuđenog na Balkanu i šire. Čekaj. Jako mi je neprijatno, Buraz. Ej, meni, brate, pogotovo sad snimaš kad je kraj, kad smo odvratni svi kad skičimo. Pa tako je, tad treba, to je realno. Evo snimat ću se ja. Yeah. Imamo spot za pesmu Pterodaktil, a za ostale pesme imamo 3D animacije, pošto se ja bavim 3D-om, ali ovo mi je bio izazov jer nikad nisam radio 3D karaktere, tako da sam ovaj put radio kao Kool-Aida i mene, kao te low poly karaktere i sve je low poly u znaku tog imena albuma Papirni avioni. Hvala Janu na miksu. Kao i na albumu Van Dometa, na miksu, masteringu je Jan Zu, tako da on to trenutno završava, ali uskoro album ide, tako da očekujte to na Aristokrat kanalu. Papi Jazu na snimanju i toleranciji. Hvala ti, moj srpski brate. I ceo album je takva repčina. Opušten album koji nikom ništa ne pokušava dokazat. Nismo išli raditi hitove, namjerno, baš smo htjeli napraviti nešto za dušu. Ali repčina za odrasle, znaš, harmonije i pevani refreni i tvrda lirika i bitovi koji su zlo. Nismo uopće išli udovoljavati nikakvim skoro ni trendovima, niti žanrovima za koje bi mislili da bi to ljudi na Balkanu popušili, nego baš smo išli raditi ono što se nama jebeno sviđa. Ja mislim da će vam se sigurno svidjeti. Kool-Aid Candy Kool-Aid, Papirni avioni, Aristokrat Music. Nabavite to sranje.